pokušao sam da, ne da ih nešto naučim, pošto neverbalnu komunikaciju svi znamo, taj rečnik imamo tu negde, s njim se rodimo, a onda ga usavršavamo dok je gospod živi. Ali nekako komunikacija prestane da nam bude važna u nekom trenutku, sve drugo nam je važnije, za komunikaciju nemamo vremena i zaboravimo te neke, ne samo veštine i ne već i deo tog rečnika koji smo imali. Dakle, samo sam hteo da ih inspirišem da o tome počnu da misle, da se to ne ocenjuje, da nam to treba svaki dan u životu, bez obzira da li je škola, posao ili je porodica. I da vrlo često zbog nedovoljnog razumevanja dolazi i do sukoba. Između ostalog, ono što je meni bilo važno da im saopštim, to je da posebno verbalna komunikacija mora da bude tehnički ispravna. A u tim godinama se o tome ne vodi računa, da ste u pubertetu, a onda vam to nekako ostane i kasnije. A uz to i roditelji u današnje vreme nemaju dovoljno vremena za svoju decu ili im ne posvećuju dovoljno pažnje, pa onda deo učenja dece je imitacija starijih. I sad onda ih čuju babi i dede koji im tepaju, pa sve ovako ću ću puću puću puću, umesto da neko sa njima razgovara potpuno normalno i ravnopravno da bi oni naučili da pravilno izgovaraju glasove. Tako da vrlo često danas imamo ljudi koji pričaju ovako, ne otvaraju usta i tako dalje i tako dalje, a važno je biti tehnički ispravan, da bismo se razumeli. Univerzitet Singidunum ima posebne časove komunikacije i verbalne i neverbalne i drugih vrsta komunikacije i mi to tokom godine s radošću i potpuno besplatno podelimo sa srednjoškolcima. Ne samo, sad smo evo ovde koncentrisani na ovaj deo Srbije, ali u principu po celoj Srbiji idemo po školama i držimo besplatna predavanja. S jedne strane, naravno, to je i neka vrsta naše promocije, ali je pre svega ideja da mi neka naša znanja podelimo sa mladima, jer iskreno smatramo da svako od nas može da odvoji barem jednom nedeljno 45 minuta ili jedan školski čas da nekoga nešto nauči. Da li će to biti baka koja će naučiti komšijsko dete kako se savija pita ili svoje unuče, ili će to biti profesor sa fakulteta koji će govoriti o nekim mikrokontrolerima i ne znam čemu, ili ćemo govoriti o komunikaciji, sve jedno, ali svako od nas posjeduje znanja koje treba da podeli sa drugim. Evo sad već idem dalje u sledeću školu, došao sam iz jedne druge i sutradan idem u Kuršumliju, tako da tu smo. Družimo se, a drugo, lepo je videti nove mlade naraštaje. Ja sam gostovao ranije u Pirotu sa nekim predstavama, nisam dugo bio, jedva čekam da odem i tu u obližnju poslastičarnicu koja je čuvena, da znate, u celoj Srbiji, sa najboljim i najjeftinijim sladoledom. I mnogo nam je lepa zemlja, tako da je šteta što malo putujem u današnje vreme. Meni je ovo divna prilika da ponovo vidim Pirot i Piroćance.